Na ruskoj crnoj listi našli su se najviši zvaničnici Evropske unije, što je odgovor na antiruske sankcije, saopštile danas Ministarstvo spoljnih poslova Rusije, a javlja agencija RIA Novosti. Kao odgovor na masovne jednostrane sankcije Evropske unije, a u skladu sa glavnim principom u međunarodnom pravu, principom reciprociteta, ruska strana je značajno pooštrila spisak predstavnika zemalja članica Evropske unije i evropskih struktura kojima se zabranjuje ulazak na teritoriju naše zemlje, navodi se u saopštenju ministarstva. Dodaje se da su sankcije takođe pogodile predstavnike vlade i parlamenta nekih država članica Evropske unije, kao i javne ličnosti i medijske radnike koji su lično odgovorni za promovisanje nezakonitih antiruskih sankcija, podsticanje rusofobičnih osećanja i kršenje prava i sloboda stanovništva koje govori